ko smo ljudi, samo su Jovan. Jovan idi. Aleksa, Asko reći kako se zove. Asko uglavnom. Jovan ti je zlato. Evo si kaj. What? Pritici. Ne razumem da ne slušam. Javi Jovane. Da. Si krenuo snimaš? Ja sam odavno plaću, ja sam tebi predstavio dok si ti nista. A brate, on ništa pokupe. A ja kupio jedan od 2 metala. Treba 3 metala. No, ja sam kupio metala. Ne, ovo. Ja to sam metala. Ko je reći? Beži. Ajde malo, beži Jovane. Malo metali, on je teško metala. Malo ti to je, nismo hvala. Malo je tebi. 3. Daj mar, 3. Čekaj da sam kupio, pa kada ti... Au! Zašto se meni odešava? Eto. Ja macik. Eto. Tik nama 2 pita. To je na kola. Beži. Oj. Se im se ne kupimo djelo. Ne. Jednom kupimo ovo trajno djelo. Ja ću kupim veku. I ću kupim odel. Čekaj, daj matke da Ja, za blok. Znate, zovemo blok. Kupi hrane, zato što ti imaš. Zaboravio smo kako da ovo egg bars. Danas sam nešto napravio. Ti kupi bloku veću hranu. Aj, taman sam jedan klik. Jedi kejka. Aj, go posle. Jedem 32 eura. Skoro sam postao kejk. Ja imam na dnjevu. Ovo sirotinjo jedno ćemo i mi zlata. Sve stavim kao da se zlata. Vrši. Ovo mi je jedno zlato. Jej, jedno zlato. Čekaj, mi smo oranž. Lime, oranž. Ovo trebalo bi se da se zbegli. Ali mi je Ej, bere. Šta je? Lime, oranž i blue ima najče. Čekaj, pali mi još 17, pali mi još 17. Kako što ti hoću ja pravim? Imaš prije? Ajmo, evo je, sajde. Daj, evo 15 komada. Vidite nja. Evo, sad vi kupite zlato, ja sam sebi uzeo 16 komada za Iron Max. Steki nešto je ono. Gdje mi je sword? Ovo Iron sword. je full chain igra. Koja su torba koja se stavlja? Idem ja skupim gold za Iron Man. Da, beži. Ajde. Malo Arona. Jedno 27 komada tamo. Man bajko neka blokirija. Nije, pa znaš ja počeli da grade. Evo ja ću sad skupim da hranim. Gledaš ti? Ja sam sada napraviti nešto na ovaj nakon stolici. Čekaj mene.
Čekaj, gdje si? Evo, gradim putić. Pa kuda? Gradim putić u drugih stolica. Stolice do stolice. Ja tebe ne mogu gledati. Ja sam ti rekao, Nemanja je dobio brata. Nisi trebao mi kažeš, ja sam znao. Znaš, ja? A onda te koji još neka stvar. Brate, nešto sve. Jao, ja nisam kupio blokove. Pa rekli smo da ja kupim blokove. Koliko je blokova? Evo, možeš preti nešto. Daj malo hrane. Aj daš pošto. Daj malo hrane. Da ti nešto ti bilo kod hrane. Thank you, ti. Idemo napad. Tu naša baza. Nije naša baza. Jeste, to je naša. Ajde. Nije, to su grej. Udi si grej. A to je grej. Upućeno grej. A šta misliš mene kao da neću? Ja si pobio sve. Šta? Ovdje. Kolji sam ovdje, kolji ovdje. Evo ga se. Ja, pa ti ti vidi. Zalagali. Kolji. Udri. Aj, mene ubili. Acko, dešan. Dođi. Mene ne može nikom ništa, ja ću samo čuti. Ne možeš ništa. Acko, pa dolazi vama upiće me bre rukom, Rukom. Pa te. Evo, protiv njih 20. Da nije baš 20. Grej, dvojka. Ima ih dvojica. Pa ti imaš Iron Man, ja sam imam 100 manš. Dođi vamo, ljubi. Ne. Svi se jede. I ne jede. Mene je jaska naš, ja je pobio. Onaj davo onim rođe, onaj davo onim, onaj probao me ne više. Kaj mi tako mešetan zlata? Nije, njih je ostalo još dvoje, pa treba nam da je tako problema. Nije, samo uzmem žetam Diamond ubavijem. Već dobijamo Diamond, Dacko. Dobijamo Diamonda. A ja imam 4. Da, Vasko. Brzo! Veliki bre, moje! Kako je žetam se još? Trido. Tako ti treba. I to je bilo to za ovu predivnu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Veliki pozdrav za mene i tako dalje. A skoro, čao. Molim. Ćao! Ćao! Čao i tako dalje. Srednje urađeni, sve tako, ne, što mrzim uvek ovo. I to je bilo to da vidimo